zove Između svetova po ovom centralnom radu koji je u susednom prostoru. Pošla sam od ideje o paralelnim svetovima, o multiverzumu koji, o kome možemo misliti sa više strana, možemo njemu misliti sa tačke gledišta nauke. Naprimer, time se bavio Stephen Hawking pred kraj svog života u nekoj studiji u kojoj je pisao sa kolegom Hertogom. Takođe možemo razmišljati o paralelnim svetovima i sa tačke gledišta psihologije, možemo razmisliti o individu kao o centru sopstvenog univerzuma i onda iz toga sledi da se svi mi i naši paralelni svetovi u stvari negde mimoilaze, susreću, razilaze, konfrontiraju. Ako ostanemo pri psihološkom stanovištu, možemo i kroz neke manifestacije kolektivnog nesvesnog razmišljati o paralelnim svetovima, kao kroz neke arhetipove, kao što su, na primjer, raj i pakao. Kroz ove radove, znači, razmišljam o paralelnim svetovima, pojavljuje se jedan vid putovanja kroz različite nivoe tih paralelnih svetova, i jedan element koji se ponavlja kroz dosta radova je prozor. Prozor kao neka metafora i tačka susreta unutrašnjeg i spoljašnjeg prostora, odnosno i to bi mogli biti neki paralelni svetovi. U suštini je glavni akter ovakve izložbe posmatrač koji ulazi u ovaj zamračeni prostor i koji random kretanjem između pokretnih slika pravi neki svoj sopstveni narativ. Ovo je rad koji nije nov, on je realizovan još 2016. Zove se Sa druge strane. Tu sam razmišljala o tim nekim različitim nivoima, znači šta je sa jedne strane realnosti, a šta i da li išta postoji sa druge strane realnosti. Iskoristila sam jedan prozor u jednoj napuštenoj fabrici van Beograda i u montaži sam u stvari uspela da dobijem neki narativ gde, evo, upravo sad je ova jedna prilika sa prednje strane prozora prošla kroz tu membranu, ušla na drugu stranu i onda će to sad kasnije izazvati pojavu mnogo novih senki sa druge strane prozora. Ono što u ovom radu fascinira, to je kao delitost dva prostora koji su simboličkom rešetkom naznačeni i ono što je Anica nazvala montažom takođe ima filmsku funkciju. Ne zaboravimo da živimo u transmedijalno doba i da su hibridizacije umetnosti naveliko stupile na dejstvo mnogo godina unazad. Nijedna umetnost se više ne javlja, pogotovo vizualna umetnost, u svojoj čistoj formi i nekakva esencijalizacija jezika i biti svake umetnosti više nije moguća. Odnosno, ovde imamo jedno sjajno prelaminje između jedne video postavke nešto klasičnijeg tipa i jedne potpune estetizacije koja pripada na nivou jezika domenu filma. Ovo je kao kadar sekvenca potpuno filmski komponovana slika. Ta slika je kompleksna, ta slika pre svega duguje pokretu i ako pogledate količinu dešavanja i frekventnost toga što se dešava, vidjet ćete potpuno inkliniranje ka filmu. Taj rad prikazuje spavača na užarenom uzglavlju, ne možemo dopreti do toga do sadržaja njegovog sna, vidimo samo spoljnu manifestaciju. Ideja je bila da razmišljanje o uspavanom čovečanstvu koje sanja promenu, ali da bi došlo do promene, potrebno je verovatno da se prvo probudi. Ovde, u samom tehničkom izvođenju, bitno znati da sam koristila fotografije snimane produženom ekspozicijom koje sam animirala u mali video i kombinovala sam sa lejerom žara koji se kasnije pojavljuje u ovom sledećem radu. Eto, to je i to je takođe forma auto-performansa, ovo si ti. Da, ja koristim često svoje sopstveno telo u radovima, ne sa namerom da nešto narcistički kao prikazujem ili da se bavim svojim nekom ličnom intimom, već naprosto zato što sam najdostupnija sama sebi u određenoj situaciji kada treba nešto izvesti, onda mi je najlakše da to uradim ja. Ali evo, sad sam počela već da uključujem i druge neke ljude i grupna neka snimanja, tako da
Ovde je takođe interesantan, je li tako, postupak ovaj montaže, kako se radi taj i narativni i vizualni doživljaj u Miroljubu. Ja ću samo dodati dve stvari. Jednom je Samuel Fuller, veliki moderni klasik Hollywooda, jedan od najvećih avangardnih reditelja koga je američki film nikad imao i koji je gnevan napustio Hollywood krajem 80. godina. Na pitanje zašto je film u krizi, rekao po meni jednu od najboljih definicija ikad rečenih koja ima teorijsku težinu, da je američki film umro jer je u njemu prestalo da se pojavljaju ljudsko lice. Ovaj film je jedan fascinantan asocijativni tok koji preferiše na Andy Warhol i njegov čuveni film Spavanje, ali isto tako ono što je jedna od ključnih po meni, jedan od ključnih označitelja ove poetike, o čemu je Anica malo pre rekla izgovorivši reč užarenost, ako gledate ovaj rad koji ima sva atributivna svojstva čiste filmske estetike, primetit ćete da dok gledate taj rad kao i neke druge radove, kao da prisustujete procesu nuklearne fisije. Znači neka ogromna zažarenost, neko veliko jezgro vizualne moći, te boje koje su dominantne, mene asociraju na radove mog omiljenog slikara, čiju sam retrospektivu video letos u Beču, to je Mark Rothko. To je ta ogromna energetska količina naboja koja vas prosto preplavi, a montaža u ovoj seriji radova koje slede je toliko dominantno obeležje da ja nisam siguran da više možemo govoriti o isključivo video estetici i sve ovo što sad sledi, po mom mišljenju, po svojoj krajnjoj estetizaciji i nekakvim formalnim rešenjima, pre pripada domenu čistog filmskog izraza. To je jako interesantno u knjizi video i umetnost u Srbiji, koji je Centar za savremenu umetnost izdao negde 1999. 2000. godine. Jasna Kijardović se bavi video umetnošću i filmom, na primjer u SKC iz 70. godina. I sad, ona elaborira upravo o tome šta je umetnički film, šta je alternativni film, pa kaže, šta je, u stvari, kako on može da se formuliše, kaže, pa on postaje i dobije formulaciju umetničkog filma kada se prikaže, odnosno izloži u galerijskom prostoru. Ja se slažem. Tako da su te granice strašno osetljive, nepredvidljive, da tako kažemo. Ja se potpuno slažem. Veliki profesor Beogradske akademije, stari profesor iz prve poredne generacije filmskih umetnika u Srbiji, Jugoslavije, Radoš Novaković je uvek govorio, film postoji samo u glavi gledalca. Celokupno stvaralaštvo je zapravo zasnovano na feedbackovskoj situaciji, samo zahvaljujući recepciji imamo neku vrstu uspostavljene vrednosti. A ja mislim da od tog čuvenog kataloga i tog čuvenog rada se dosta toga promenilo u tom teorijsko-definicijskom sklopu. Mislim da su potpuno poništene i anulirane te razlike između toga šta jedno atributivno svojstvo i šta jedno inherentno svojstvo jedne umetnosti jeste. I ako danas pogledate neke radove, primjera radi, mi smo u jednom internom razgovoru pre početka ovog našeg okupljanja pomenuli nešto što je za mene najfascinantnija, premda je ta reč danas izgubila na značaju i važnosti, avangardni stvaralac video današnjice, to je Pipiloti Rist, koja je stvarno potpuno fascinantna. Ja nisam siguran koliko njeni radovi, pogotovo taj fascinantni i možda najbolji video rad, po mojem mišljenju, koji sam nikad imao prilike da vidim, koji se zove Ever is All, pripada domenu video stvaralaštva. To je jedna potpuno fascinantna filmska estetika i ja ne znam koliko je Anica, ja inače ne stojim na stanovištu da intencije čine delo. Intencije su samo jedan oblik u formiranju i oblikovanju dela, to nije dovoljno. Svako asocijativno polje nudi bezbroj mogućnosti i učitavanja kakvi mi imamo pravo da radimo i ovim radovima i svim drugim. Ali ono što meni, gledajući Aničine radove, priziva je najnotornija faza američke filmske avangarde i negde su mi ova ogromna bogatstva značenja i nekakvih semantičkih šumova, da ih tako nazovem, koji se pojavljaju u njenom radu, u nekakvoj korelaciji sa radovima Brekidža i ostalih velikih američkih avangardista, koji su takođe jednom nogom bili u izvan filmskom jeziku u vreme kada su se pojavili 50. godina, pogotovo 60.
Tako da kompleksnost ovog vizualnog izražavanja jel, pripada raznim domenima i nisam siguran, ovo je svojevrsna alternativa svakako u odnosu na nekakav tekući vizualni mainstream, ali ono što je meni potpuno fascinantno i što je dostojno svake kritike, meni je jednim delom, ogromnim delom iz razloga profitabilizma, igrni film današnjice potonuo potpuno u videospotovsku estetiku i ovakvi oblici formi izražavanja zapravo vraćaju dignitet stvaralaštva. Ja bih dodala nešto iz svoje prakse, jedno zapažanje, kada govorimo o tim nekim granicama ili razlikama između eksperimentalnog filma ili umetničkog videa, ja bih rekla da je proces rada i da je tehnologija proizvođenja ista i u filmu i u videu, razlika je u stvari samo u prezentaciji krajnjeg rezultata. Jer obično se eksperimentalni film gleda na ekranu ili sedeći u bioskopskoj sali, na festivalima najčešće, a ovo recimo konkretno što sad ja radim, to su video instalacije i video ambijenti, tu pokretna slika izlazi u prostor. Znači, nema više linearne montaže kao u filmu, nego je to postaje prostorna montaža, posmatrač se kreće slobodno između tih pokretnih slika i u stvari svako za sebe pravi sopstveni narativ. A konkretno kad govorimo o montaži, samo nam nekoliko rečenica reči. Znači, ovde ti imaš snimljeno vlastito telo, odnosno glavu. To su fotografije. E onda šta se da fotografije? Šta se dešavalo u procesu montaže? Pa ja sam uradila jedan... Imaš animaciju, zvuk, da? Da, ja sam uradila jedan izvestan broj fotografija, što više to bolje. I uvezla sam ih u montažu, u premijeru, radim u premijeru. Animacijom, znači pretapanjem jedne slike u drugu. Prvo sam izabrala, suzila izbor. To je onako najprostije rečeno, pretapala sam i time dobila taj utisak pokreta kao da je to mali video u stvari. I onda sam samo još dodala layer te užarene površine. To sam recimo... Moje pitanje vama, koliko je bilo podsvesnog ili nesvesnog uticaja japanske vizualne estetike? Namerno kažem vizualne, ne filmske, jer ovo jeste jednim delom inherentno svojstvo japanske vizualne estetike i filmske i videoradova i slikarstva i slično. Koliko ste vi zadojeni tim oblikom? Evo sad ste me zbunili, da, ne znam, moguće da ima uticaj toga, nisam imala na umu to kao izvor neki. Ja se izvinjam, pomenut ću zašto to kažem, zato što je moja primarna asocijacija, ne znam koliko znate, to je meni jedna od najdražih filmskih reditelja u istoriji filma nakon Drugog svetskog rata. To je veliki japanski reditelj koji se zvao Seiji Suzuki. On je inače počeo 50. godina, pogotovo 60. radeći japanske jakuza B gangsterske filmove, da bi negde 90. buknuo totalnog avangardnog umetnika koji je ispitivao i preispitivao, redefinisao vizualno polje i apsolutno diskreditovao pojmove narativnog, linearnog, nelinearnog, nenarativnog i bavio se ekstremnim vidovima stilizacije i estetizacije. Ne znam, najčuveniji film njegov u tom smislu je film koji se zove Kad je roza, koji ima dosta nekakve komplementarnosti sa ovim vašim radom. Tako da sam zato pitao jer mi je to fascinantno asociranje na te zlatne tokove koji je jednim delom proizašao iz japanskog pop-arta, a jednim delom iz ekstremnog, radikalnog japanskog stilizovanog underground i pre svega eksperimentalnog. On je sniman u istom prostoru u kome i onaj prethodni, samo, mislim, ista napuštena fabrika, samo je drugi deo i drugi izbor prozora. Takođe sam koristila animiranu fotografiju, isto je fotografisano produženom ekspozicijom, tako da bi se dobile figure koje su nejasnih kontura, malo transparentne, malo razmrljane. I u suštini je ovde prostor glavni u tome radu, jer se on na momente nameće posmatraču, izlazi, pomera se napred, nazad, evo kao sad ovaj moment. Neka ideja u pozadini tog rada je bila razmišljanje o realnosti u kojoj živimo, koja nas preplavljuje i informacijama i situacijama koje često nismo u stanju
dovoljno preradimo i da vidimo, odlučimo šta sa njima. Znači, gubimo sopstvene repere, gubimo sopstveni fokus i negde se rasplinjujemo u tom prostoru koji nas okružuje i realnosti koja nas okružuje. Ja bih samo zamolio da obratite pažnju na jedan mali uslovni triptih koji čine upravo ovaj komentarisani rad, ovi sledeći i ova kuća koju vidite, koji meni na fascinantan način i jako bitan zapravo potenciraju pitanje suodnošenja između dinamičkog i statičkog. To pitanje dinamike i statike je po meni jedno od ključnih u recepciji jednog segmenta rada Anice i fascinantno je da ispod privida nedešavanja imate zapravo jednu fascinantnu, vibrantnu, dinamičku sliku. Možda je to najučivije ovde, u kojoj je zapravo pogled kao takav, koji nikad nije definisan zaovek, koji je promenljiv, kao i ono što vidimo, zapravo jedna od ključnih stvari u našoj recepciji. To je kuća na osnovu. Ovaj rad, ako se okrenemo sada, to video. To je čist film. Čist film, čist film. Ili linarno snimanje. Da, apsolutno čist film. Ali pogledajte tu vrstu fantastične frekventnosti u tom radu. To je zaista čist film. To je kao da gledate Hansa Richtera 1921. godine i tu fantastičnu vibraciju slike. To je potpuno čist film i naravno mogu teoretičari videa da svojataju ovu kao i svi drugi, ali po meni ovo potpuno faktura filmske slike i filmskog izraza. Ja bih sad povodom ovog rada mogla da dodam, opet vezano za tehničke uslove u kojima radim, da na ovoj izložbi možete videti radove koji su rađeni u širem dijapazonu formata i rezolucija, znači od HD rezolucije koja je kao najviša do čak rezolucije od 600 i nešto linija puta 400 i nešto linija. Znači, snimano je različitim kamerama, od nekih boljih, poluprofesionalnih, do čak telefona i do nekih manjih aparata. Ali sam pokušala, znači, iz svih tih snimaka da izvučem koliko sam mogla maksimum i prema tim formatima sam birala onda i formate projekcija da bi to prosto bilo najbolje prikazano, najbolje moguće. Anice, moje pitanje vama, govorili smo o ideji i realizaciji. Ideja je praktički domen kategorijalno filozofska disciplina, pripada domenu filozofije. Koliko je kod vas dug put između ideje i realizacije? Koliko promišljate nešto što ste idejno obličili do faze kad pristupate realizaciji te ideje? Često jeste dug put, ali sad ja negde imam mogućnost da sebi obezbedim taj luksus slobodnog vremena, pošto sam slobodan umetnik, znači ja mogu da sebi odvojim koliko je potrebno da neki rad obrađujem. Ono što mi je jako bitno, to je, ja krećem od neke slike koja me izazove, koju želim da iskoristim u nekom radu, vrlo često nemam odmah ideju šta bih sa tom slikom. Posle snimanja te slike ili tih slika dolazi do jednog dugog perioda samo gledanja. Znači, ja u kompjuteru onda samo pregledam te slike, sužavam izbor, vadim ono što je najbolje i polako krećem u montažu. Ali, kažem, to može da potraje i mesecima, jer desi se da neki put zastanem sa radom, da ne znam šta bih sa tim materijalom, onda pustim ga neko vreme, pa se vraćam, pa onda mi dođe neka ideja kako bih to mogla da razvijem u nekom pravcu. Tako da ima radova koje radim i po godinu dana, ali tako razvučeno. I, naravno, kažem, na kraju je u stvari najveći izazov u stvari kako će to izgledati u određenom prostoru, jer o ovom prostoru konkretno sam mislila jedno, dve godine otprilike i negde planirala kako bih mogla da ga, kako da kažem, zauzmem, kako da ga osvojim. Ja isto imam jedno pitanje za Anicu. Ti si diplomirala na Fakultetu likovnih umetnosti i tradicionalno slikarstvo, znači manuelno slikarstvo. Međutim, ušla si sa svojim video opusom u svet pokretnih slika. Da li se taj presudni događaj u tvom stvaralaštvu desio kada si otišla u Aachen
mislim na ovaj internacionalne studije, da, 99. godine na njihov ovaj institut ili pre. Kada se to desilo? Da, taj moj boravak u Ludwig Forumu u Ahinu je bio u stvari presudan u smislu da sam tu dobila samo tehničku mogućnost da realizujem neku ideju koja je već postojala. Ja sam diplomirala slikarstvo, ali se ja u suštini slikarstvom nikad nisam bavila. Ja sam se u prvih 10 godina svoga rada bavila mobilima, instalacijama, objektima pre svega. I onda se iz tih mobila koji su bili u stvari radovi sa motorima i sa nekom vrstom mehaničkog pokreta, onda sam iz te neke, kako kažem, teritorije psihološkog, snoviđajnog, ja sam onda polako ušla u te ideje o korišćenju videa u nekim instalacijama gde bih, na primjer, sadržaj jednog sna mogla najbolje da prezentujem i da realizujem. I već su, kažem, postale, 97. je bila izložba Veliki san, Veliki talas u salonu Muzeja savremene umetnosti i iz ključnog rada sa te izložbe je 99. u Ahinu nastala ta prva video instalacija samo Velikom talasu. To je Ludwig Forum za internacionalnu, to je, kako kažem, bazični muzej Ludwig, ima ih još po svetu, Kem, Budimpešta, ne znam da ih sve ima. Sad, recimo šta je zanimljivo za taj boravak tada, je da sam ja, znajući već tada, napoznavajući neke radove Bila Viola, imala priliku da u Frankfurtu vidim njegovu retrospektivu koja mi je u tom realizaciji moje ideje u stvari bila samo negde podsticaj da zaista istrajem u toj realizaciji i da kasnije da nastavim da se time bavim. Da, ali između Nemačke, odnosno stvaralaštva Bila Viola, kada si videla na izložbi u Frankfurtu i posle kada si se vratila u Srbiju 2000. godina, nivo tehničke realizacije kod njih, kod nas je bio veoma različit. Pa da, dobro, da. Ovde su bili nekako skromni uslovi i ja sam navikla da radim u uslovima koji su skromni. Ja kažem sada, čak kada bi mi se ukazala prilika da uradim neki projekat sa maksimalno dobrim uslovima, imala bih veliki napor da se prešaltujem u stvari na tu ideju da mogu sve. U suštini, ovaj naš ovdašnji balkanski štap i kanap je nekako meni prirođeni. Ja iz tog razloga u stvari ja radim, sve mora da prođe kroz moje ruke, ja sve nekako moram sama da odradim, jer sam jedino tako sigurna da ću dobiti neki rezultat koji sam želela. Jedino što ne mogu da uradim sama, to je postavka izložbe i tu su mi najbolji prijatelji tehničari. Ali dobro, srećno je okolnost da je Filmski centar Srbije poslednje godina otvorio fond, odnosno konkurs za umetnički video i film, i to je zaista izvanredno, nekoliko naših umetnika je dobilo između ostalog i ti za ovu izložbu i mislim zaista hvala Filmskom centru. Da, ja sam isto veoma zahvalna, bila sam jako prijatno iznenađena, nisam baš bila sigurna da li ću moći da dobijem ta sredstva, ali je to jako velika podrška, mislim to je podrška veća od bilo koju sam do sad dobijala od ministarstva i... A recite mi, izvinjam se, koliko po vama moderne tehnologije, nove tehnologije limitiraju vrhunsku umetnost? Pitanje je korišćenja tih tehnologija. Onaj ko ume nešto da ih koristi, on će umeti da dobije maksimum iz tih vrhunskih tehnologija. Meni je uvijek bila presudna ideja i u odnosu na ideju i planiranje realizacije te ideje, ja sam tražila odgovarajuće tehnička pomagala i načine da realizujem ideju. Ali kažem, sada kada bi trebalo da, morala bih prvo dobro da se upoznam sa nekim vrhunskim tehnološkim sredstvima, da bih mogla da mislim o njihovim mogućnostima šta bi moglo da se uradi. Jer sama upotreba tehnike i tehnologije, radi tehnike i tehnologije, ne donosi rezultat. A da li u tehničkom smislu postignete ono što nameravate? Pa ima uvek tu
kako da kažem, da, da, kompromisa uvek imam, mnogo ima kompromisa, ali kažem, nekako trudim se da u toku rada i u toku postavke da držim nekako koliko mogu pod kontrolom i da se prilagodim situaciji. Tako da... To se naročito odnosi na postavkno izvladanje rada u prostoru, kada se sarađuje sa institucijama, pa kada onako vagamo situaciju da li imamo 6 ili 7 ili 8 projektora. Ekrana. Da, nisam mislila na to. Mislila sam vi sa vašim delom da li postignete tehnički ono što ste zamislili. Nezavisno od galerije i mogućnosti. Kažem, da, ali vrlo često pravim kompromis. Vrlo često pravim kompromis. Ali neki put me i neki put i sama se iznenadim u toku rada, jer mi ta tehnika, neka tehnologija, u stvari mi otvori neku mogućnost za koju nisam znala, pa je otkrijem i onda mi to bude jako dragoceno da razvijem ideju u nekom možda drugom pravcu. Znači šta, ja ne bih da kvarim ovaj utisak, ovo je toliko fascinantno, radi po meni najbolje koje je Anica uradila. I magija te slike, koja je takođe potpuno filmska slika, ako pogledate i kompleksnost i vizualnost, ima ni na izmeničnost upotrebe i korišćenja te slike, i ta priroda tog svetla i te beskrajne repeticije koje su u osnovi ovog kadra sekvence su potpuno veličanstvene. Tako da mislim da je zaista suvišno da nadograđujem bilo kojom reču, ovo je jedna magija. Ovaj rad čini mi se traje 9 minuta i on je toliko fascinantan, pogledao sam ga nekoliko puta i to je meni nešto najmagičnije što je Anica ikad proizvela. Nadam se da ćete bar delom se složiti sa ovim mojim otiskom. Tako je, pre svega. Audio, to su zvuci iz prirode, a znači to si sliku na sliku, je li tako izradilo se kader na kader, tako? To je to neki kolažni neki pristup tim montaži, slikama. Da. Snimano je u nekom periodu od možda, ne znam, par meseci, pa u različita doba dana. I pravila sam praktično jednu vrstu konstrukcije tih različitih pogleda koji negde govore o tome da je naš pogled, upravo ovo što je malo pre Miroljub rekao, naš pogled u stvari nestalan i promenljiv. Zašto što je projekcija ovog video rada na platno, a ne na zid? E pa sad ovako, ovoga puta, da, ovoga puta je eksperiment bio da se proba na tilu. Želela sam da dobijem tu providnost i odslikavanje i na platnu i na zidu. Nekom sledećom prilikom ću možda da projektovati direktno na zidu, a možda ću iskoristiti neko platno koje će biti još transparentnije i još vazdušastije ispred toga. To su sad, kažem, različiti neke mogućnosti i modaliteti koje ja od postavke do postavke praktično istražujem, pošto ne mogu to da, nemam radni prostor u kom bi mogla to da istražujem, onda meni je u stvari galerija radni prostor, tako da, evo, za ovaj put je, sam izabrala taj markizet, a kažem, neki sledeći put bi moglo možda da bude projektovan i bez njega ili sa nekim materijalom koji je još providniji. Odnosno, šta je drugo, ono što nije filmsko, šta je to drugo? Narativno pripada do mene priče. Znači, narativ je nešto da je filmo bez veze. Ne, daleko od toga. Ja mislim da je jedna od stvari koja definiše film u konvencionalnom smislu te reči upravo narativno pitanje. Ja o narativu mislim sve najbolje i mislim da je vreme velike krize svetske književnosti, ja sam inače sa svetske književnosti, u tome što je došlo do jedne jezive krize narativa. Eliminisan je događaj potpuno iz domene svetske književnosti. Film je nešto potpuno drugo. Veliki američki klasični reditelj Howard Hawks imao definiciju s kojim se ja uopšte ne složim i koja glasi ovako. Jedan film vredi onoliko koliko priča koju priča. To je zapravo samo jedna nadogradnja medija. Film nije priča i nije realizacija priče i elaboracija priče putem vizualnog izražavanja. Film je jezik, video je jezik. Ovo je potpuno autohton jezik u kome važe potpuno vizualne zakonitosti koje nemaju nikakve veze sa pričom. Mi ovde narativ po potrebi možemo da učitavamo sami, da se nadograđujemo. I ja mislim da je najteže u vizualnom stvaralaštvu uopšte, a u filmskom pogotovu, misliti slikom.
postoje sjajni reditelji u istoriji filma, evo, mislim da vam nije poznato ime Zoltana Husarika, mađarskog avangardista 70. godina, koji je radio jedan od najgenijalnijih vizualnih filmova svih vremena, koji se zove Sinbad. To je bio igrani film, uslovno, koji je bio potpuni vizualni podvig. To je bila visoka renesansa u njegovom filmskom opusu. Ali je taj film pre svega bio fascinantan zato što nije bio narativan. Ono što jeste moja fascinacija radovima Anice, ne samo njenim, nego uopšte, je to izbjegavanje narativnog momenta, fabuliranja, nego jedno potpuno promišljanje realnosti, jedna perspektiva koja nam daje samo slika i koja je lišena bilo kakvih drugih atributivnih svojstava drugih jezika. Ne znam koliko sam odgovorio na vaše pitanje. Pogledajte tu prirodu svetla ovde. Douglas Sirk je jednom govorio, film su osvetljenje i uglovi kamere. Ako obratite pažnju, ovde imamo nekoliko osvetljenja i nekoliko upotreba svetala. Taj prostor koji se ovde nalazi je magičan. Opet, moja omiljena kategorija statika i dinamika. Ova slika je jako dinamička slika u kojoj imamo svakako dešavanje. Tu se permanentno dešava, da ta slika vibrira, ona je razigrana, puna, kompleksna, polifona u značenju. I u tom smislu govorim o filmskoj kategorijalnosti. Ovaj rad koji je kao potku ima to razmišljanje o arhetipovima i kao delom kolektivnog nesvesnog, o nekoj ideji raja i pakla, centralna slika koja u stvari nosi značenje glavno ovog rada je snimana u Japanu u vreme cvetanja sakure. I Japanci imaju taj neki koncept koji oni nazivaju mononoa ware. I to bi značilo svest o trenutnosti i prolaznosti svega. U vreme cvetanja trešanja oni slave konstantno i danju i noću slave taj događaj i slave život. Ja sam ovde, koristeći u montaži opet taj žar koji provlačim kroz te snimke, negde htela da napravim u stvari neki kontrast između tih slika rajskog buđenja života koje dobijaju malo zlokoban prizvuk spajanjem sa tim slikama žara. A ove okolo slike koje vidimo, to je taj žar koji u stvari dominira prostorom i negde mu je zadatak da se, kako da kažem, da posmatrača negde poklopi praktično. Odnosno da ga uvuče u taj neki užareni ambijent. Taj rad smo videli pre dve godine u remontu, jel tako, to je bila jednokanalna videoprojekcija. Zašto je ovde na sedmokanalnih? To što smo prikazali u remontu, ta izložba je bila namenska u smislu da smo Dragana Žarevac i ja pokazale šta smo radile u Požegi 2016. na ovom kampu Interakcija. I taj rad koji sam tada izložila je u stvari bio skica. Samo skica za jedan obimni rad koji će uključiti više projekcija. Tako da ovaj rad će se verovatno od prilike do prilike prilagođavati različitim prostorima, možda će se smanjivati, možda još umnožavati. Ali ova centralna slika ostaje i poneka od ovih okolnika. Da, u centru, znači na ekranu taj rad i imamo još šest projekcija na kraju, na platnim, opet na filmu. A ne, ovo, da. Ovde smo, evo, ovde je bilo tih nekih kompromisa jer je trebalo prilagoditi se prostoru i tehničkim mogućnostima prostora, tako da vam sad ne objašnjam sad u detalje sa čime smo se tu sve sukobljavali. Ova platna su bila zamišljena da budu još veća nego što su sada, ali prosto zbog udaljenosti projektora i morali smo da malo smanjimo sve to, tako da vidjet ćemo za neku drugu priliku će možda biti još drugačije. Budući da smo u Japanu, obratite pažnju na nuklearni potencijal ovih slika, kao da smo u Fukušimi. Da se slažete? Da. To kao jedete tunjevinu iz Fukušime i noću svetlite u mraku. Ali sad se nalazimo u ambijentu izložbe. Kad ti radiš ovakvu postavku, Anice, mislim, razmišljaš o publici, znači kako publika komunicira sa tvojim radom. Pa pre svega, da. I šta je krajnji cilj, znači konačno? Da, pre svega razmišljam o publici, naravno, mislim, prostoru, i o publici, da, pre svega o prostoru, jer rad se prilagođava određenim konfiguraciji tog prostora,
a ovaj, na umu mi je naravno pre svega posmatrač koji će ući u taj prostor i koji će, neki put mu ja pravim na neki način trasu kojom će on možda i da krene, a možda i neće. Sad, ovaj, sve je otvoreno, tako da glavni akter je ovde posmatrač u ovom filmu, a ja sam samo možda glumac povremeno negde. Da. Kraju postavke nalazi se šestokranovna video instalacija Na kraju krajeva. I akteri su takođe tela, nepoznata tela, mislim nije autoperformans, to je specifično za ovu situaciju. E, hoćeš da nam kažeš, to je novi rad iz 2019. Da, koji isto može biti više kanali, znači može da ima i više od šest projekcija. Ovaj, ovde smo se prilagodili ovom konkretnom vidu. Sniman je na jednom beogradskom bazenu ovaj, i zove se Na kraju krajeva i to je negde prilike odgovor na prethodne radove koji se bave tim pitanjem paralelnih svetova i šta je s jedne strane, šta je sa druge strane. Kada sam počela da radim na ovom filmu, negde sam se setila onog rada Bila Viole, zaboravila sam mu ime tog rada, ali ovaj, on ima jedan rad gde ovaj, takođe neke ovaj, ljudske prilike prolaze kroz ovaj, jedan vrlo tanak sloj vode i dok ne dođu do tog sloja, ta voda se praktično ne vidi. Tek kad krenu da prolaze, ovaj, onda se vidi rasprskavanje ovaj, tog vodenog zida. I mislim da je i njegova ideja negde bila to kao prelazak s jedne strane realnosti u drugu. S tim što je njegov rad ovaj na mene onako dosta dramatično delovao, a ovde sam želela u stvari da postignem jedno sasvim drugo osjećanje i atmosferu neke velike radosti, opuštanja i slobode. Anica, pominjamo to, bilo je ovo, što je Nam June Paikom u tvom razvoju? Nam June Paik je onako bio važan, naravno, ali meni lično, da, u mom radu nešto, da, nije, da. Ali recimo, da, dok sam mišljala o ovom našem razgovoru današnjem, pa o tom odnosu eksperimentalni film video, palo mi je na pamet jedan skorašnji primer koji je ostavio veliki utisak na mene. Miroljube, ne znam, verovatno ste možda upoznati sa radom ovog mladog britanskog reditelja, odnosno umetnika, Scotta Barleya. On je gostovao na prethodnom festivalu Sedam veličanstvenih, a prošle godine je bio u žiriju za ovaj naš festival video film u Studentskom gradu. Da. E, on je prikazao ovde, ja sam gledala taj njegov film, on je likovni umetnik koji je počeo da radi filmove i prikazao je u Kompak dvorani jedan njegov film koji traje kao regularan film, jedno sat i po vremena, i koji je sastavljen potpuno od nekih mračnih slika, pejzaža koje se smenjuju, ima tu i nekih životinja koje se pojavljuju, ima neke muzičke podloge. I to je, on predvideo da se gleda tako kao film, on želi da to bude film i da se gleda iz stolice filmske sale. Međutim, meni je palo na pamet tada da bi u stvari taj film trebalo možda pokušati razložiti na te pojedinačne slike i prikazati ga kao instalaciju u nekom velikom prostoru, da bi možda bio efektniji, jer sve te slike su meditativne, znači tu se ništa ne dešava, nema nikakve naracije, a sat i po vremena je dosta dugo, mnogi su izlazili sa te projekcije, a kada imate mogućnost da se u prostoru krećete između pokretnih slika, onda imate potpuno slobodu da se zadržite koliko vam je potrebno. Ne, ja sam učestvovao u jednoj žestokoj, ostrošćenoj raspravi. Da li su filmovi koje pravi filipinski reditelj, po meni najzanimljiviji eksponent novog svetskog filma, Lav Diaz, uopšte filmovi, budući da Bitka za Batangas traje 15 sati, Melanholijom, jedno epohalno remek delo traje 8 sati, većina njegovih filmova traje između 5 i 7 sati, što je već samo po sebi nekako dezavisanje normativa i rušenje granica u običajnom gledavačkom poimanju toga šta klasični, konvencionalni, neklasični film jeste.
ne zaboravimo, to nije neka nova tekovina svetskog filma. Hans-Jürgen Silverberg, avangardni i nemački reditelj iz faze pokreta, da znaju Deutsche Cinema, imamo filmove koji su trajali između 5 i 7 sati. I pitanje je još ono vreme, 84. on je snimio jedan film koji traje 5 časova i koji se zove Die Nacht, noć u kome velika pozorišna glumica iz Schaubühne Spielhaus Edith Klever 5 sati recituje nemačke romantičare. Koliko je to bio film i koliko je ta dužina primerena gledaočevom strpljenju i nekakvoj smislenoj recepciji, ostaje jel, problemsko polje za bilo koju raspravu koja nije završena ni dan danas, ali ja kategorički stojim na stanovištu da je to individualan čin i da smo mi zapravo koji kreiramo smisao toga gde su granice umetnosti, što je divno rekla gospođa jednim citatom Rembo, odnosno Achille Bonito Olive od maločas. Znači, po meni dužina nije presudna da terminiše nekakvu praktičnost umetničkog dela, niti postoji neki smisleni normativ kome se moramo klanjati u definisanju toga šta poželjna duga forma ili kratka forma jeste. Da. Je li ima neki narativ koji možda treba da kao sad od početka do kraja izložbe da prođe se? Da, malo pre smo pričali o tome, to građenje narativa je u stvari prepušteno posmatraču. Tako da ja sam imala neku svoju opštu ideju koju sam izložila vama na početku, ali nekako ljudi različito doživljavaju. Naprimjer, ovaj centralni rad koji je meni tako kao nešto sa priča između pakla i raja. Kolege neki, na primjer Srđan Veljović je rekao, kaže, pa meni je ovo ognjište. Meni ovo nije pakao nego ognjište. A Nikola Lukati je rekao, a meni je ovo sač. Tako da ovi različite su putevi, različite su putanje i različite su, sad ja jesam mislila o nekom, u smislu o nekoj liniji prostora koju sam htjela da ispratim i da napravim neki raspored koji bi imao neku dinamiku i koji bi ostavio posmatraču dovoljno prostora da se on tu nekako kreće, da ga ništa ne smeta. Eto. Nastali su prvi je bunar, to je ova cev na ulazu kroz koju se vidi taj svemir koji se sve više udaljava kao od nas. Posle toga je sa druge strane rad sa prozora, da, gde prelazi jedna prilika sa druge strane prozora, onda ide ovaj na podu, to je revoluciju sanja. Onda ovaj drugi sa prozorom velikim, to je izvan fokusa 2, pa preko puta njega je putovanje, ovaj niz od 7. Mala ona kućica, to je na 8. Prozor je u onoj prostoriji pored. Ovo je između svetova i ovo je na kraju kraja. A ovo mislim jednu završnu reč. Zašto sam privilegovan da budem ovde deo ovog tima sjajno. Gordon i Janici, hvala na poverenju i pozivu. I ja zaista nisam nešto kurtozan čovek. Ovo je za mene prvorazredni kulturni događaj u beogradskoj kulturi i nadam se da bar deo vas deli ovo moje mišlje. Hvala. Pa da, to, evo da kažemo, zaista na kraju Anica, da tako kažem, pripada tom našem umetničkom vrhu savremene scene, ali ono što je zaista fascinantno meni, na primer, kad se govori o Anicinom opusu, to da si ti imala izvanrednu recepciju kritike od kad si se pojavila i da su o tvojim radovima pisali zaista afirmisani istoričari i kritičari umetnosti, od Jovana Despotovića, Zorana Gavrića, koji je radio, znači, 23. da, memorijal Nadežde Petrović u Čačku, gde si ti dobila i nagradu memorijala i nagradu publike, 2005. godine, ali tako beše, da. Pa onda Koste Bogdanovića, koji je pisao ovaj tekst za izložbu za koju si dobila Politikinu nagradu 2008. godine. Zatim Danijela Purešević je napravila art zonu, jel tako, sa tvojim radovima. Bojana Burić je pisala ovde za likovnu galeriju Kulturnog centra Beograda. Tu je Bojana. Znači, to je zaista Radonja Leposević je pisao tekstove. Tu su izvanredne recepcije, zahvaljujući recepciji tvog rada. Video kod naše likovne publike nije nešto toliko poznat mediji. E onda je to odlazilo i u širu javnost i mi zaista imamo zadovoljstvo da uvek su tvoje izložbe posećene. Pa evo i ovde, u ovoj aktualnoj situaciji u galeriju Podrum,
ne dolaze baš rano rado posetioci, treba se spustiti u taj neki donji nivo, iako je ovo jedinstvena galerija upravo za video umetnost i digitalnu umetnost, da, jedinstvena galerija u gradu. Tako da, zahvaljujući, eto tako, mislim, onome što ti radiš, video je postao zaista prisutniji u toj nekoj široj kulturnoj javnosti. Pa, ja mogu da se zahvalim i svima vama što ste danas došli i ovim lepim pohvalnim rečima. Radovat ću se da preslušam snimak i da ponešto zapamtim od toga za budući rad.